I pozdrav svima, onda došli u Pro Track Minecraft. Danas igramo Survival Single Player. Dakle, nastavljamo Survival. U ovoj epizodi ćemo da tražimo hranu, da idemo malo da kopamo neke rude, znači svašta ćemo nešto da radimo. I napravo da vidimo da li imamo možda nešto metala, ljudi, ovdje negdje. Da napravimo odmah metalni kram, baklje i da idemo da kopamo. Znači prvo ćemo idemo da kopamo, pošto sad trenutno imamo hrane. Dobro, da se nešto ima da se peče, dobro. Evo ispećemo ovu govedinu. I da, sad nam je danas Leoton. Da. I evo sad ćemo da krenemo, znači nemamo ničega, uzet ćemo neki baklji. Napravit ćemo još. Evo nemamo ni drveta, moramo. Napravit ćemo još 4 baklji i to je to. I idemo da kopamo, jel? Znači prvo ćemo malo uglja da kopamo, pa ćemo onda idemo malo dole da kopamo iron. Loser. Dosadno. Inače da, ja verovatno neću snimati redovno, znači, pošto sad, mislim znate sigurno, škola i svašta to nešto. A mislim ja nekad imam vremena, ali ne volim da snimam klip kad sam neraspoložen, onda klip bude nikakav. Bolje ovako da, malo kad sam raspoložen da svaka 3 dana snimam, kad sam neraspoložen da snimam svaki dan, mislim. Realno mnogo će bolje biti ovako, jel? Šta? Iskopamo ovaj ugalj i idemo da nađemo negdje neku pećinu, bilo bi dobro da ne, pošto teško da će mi nešto iskopati s ovim kamenim krampom, a da ne traje 100 godina, jel? Idemo znači da nađemo neku pećinu. Kao što vidite, na mnogo smo dobrom mjestu i nećemo se puno daljavati odavde. Mislim da napravim tu neki rudnik ako ima, da znam kako da izađem od njega, pošto ipak ovo je single player i ovdje ne možete kucati samo home i da se stvorite u kući, jel? Znači morate da nađete gdje ste bili, jel tako? I da nosite jedan ili čest sa sobom koji ima ono malo. E sada, da li negdje ima neka pećina, sve da probamo da nađemo. Vidi ovčice. Ovčice. Nema ovdje nekakvih pećina, znači ipak napravit ćemo u stvari rudnik u kući. To bi mi se bilo najbolje, pošto ovdje se negdje mogu da zalutam, ko zna da ću ja da odim. Kak sam lud, ko zna šta ću ja da uradim, pa najpametnije da mi napravimo rudnik tamo da nam je i kuća, imamo ovdje lavu, čak ako ne bude treba uzmem nekad kofu i uzmem. I inače da, ja najavio sam još pre skečeve neke, ali trenutno ne, mislim, mogu ja snimati s telefonom, ali to neće valjati ništa, znači imamo ideje, imamo ovo, samo treba znači da se okupimo i da krenemo da snimamo, znači bit će mnogo zanimljivo, verujte, bolje da sačekate malo. Mislim dobro znam da mene možda prati, ne znam, par ljudi me stvarno prati, ali nema veze, bolje da radim za pet oni ljudi koji me stvarno prate nego tamo nešto kao. Mislim, razumete vi šta ću da kažem. Napravit ćemo još jedan kramp, samo gdje bre. Tako. I rudnik ćemo negdje, idemo ovdje napravimo rudnik, idemo ovako u dole. Dobro. Znači, poneli smo baklje, poneli smo hrane, znači ne treba nam više ništa. Evo odmah uglja smo našli, mada ugljen trenutno vidite, kako vidite i sami nije toliko potreban, jel? Sad se ništa ne vidi. Joj. Tako ćemo da idemo. Pratit ćemo znači dubinu koliko idemo, da ne odemo sad negdje, ne znam ni ja. Što trenutno. Mislim bilo bi glupo i mislim i da nađemo dijamante i ne možemo da ih kopamo, jer treba pravo da nađemo iron. Tako da. Ništa, ajmo negdje, ajmo ćemo ovako da spojimo. Nećemo još. Ajmo sad idemo ovako u širinu, ćemo da kopamo. Evo ovdje će ovako. Super. Da mi ne smete tu. Tako.
I šta imamo da kopamo, ljudi? Vidimo da li će nam se posrećiti, jel? Uzet ćemo ovu baklju odavde i stavit ćemo je, ne znam. Ovdje, evo, super, vidi se i ovdje. A vidimo ovdje još bolje, tako da ovdje mi je bitnije nego gore kad se penjem. Evo ga, ljudi, iron. Ćemo to da iskopamo. I kad dođemo gore, evo, tamo imamo ovdje 3, evo ima stvari još gore puno. A joj, imali smo sad sreće, boga mi kad smo ovo našli. Znači sad ćemo, ispećemo ovo i pravit ćemo palko kramp, ali neću odmah napušiti, malo tek kad nakupim irona. Ćemo kramp, ovdje ću neki chest da stavimo u slučaju da možda, da mi napadnu neki slučaj, neki zombi, ne znam, nije nešto mi napadne, pa da imam tu da stavim. I znači kad skupim malo više i kad skupimo kože, napravit ćemo onda možda i kožni armor, čisto onako da nosimo nešto, onda ćemo, kad nakupimo još irona, napravit ćemo iron i tako se, dijamantski, znači. Znači ovaj epizod stvari treba da bude to, znači da pravimo, ne znam, da pravimo armor, te krampove i tako te, znači osnovne stvari. Mislim ne osnovne nego što se tiče toga. Ova zemlja ovdje pa sam uzeo lopatu. Izvinjam sad, ovo mora se, znači morate kad tada da raskopam, jel? Da to odmah obavimo. Leotone, alo? Šta je? Što ćutiš? Ja tu imam da pričam kada ti snimaš survival životac. A? Pa ne znam, brate, meni je dosadno ovako kad snimamo svi ćute, brate. I da, inače Leoton je prestao da igra Minecraft, on posvetio se ženi i deci, pa, znate. Na tako, Leoton? Da, moja žena se zove on. Da, ja sam sudo za njega, pa naš, ono. Posvojit ćemo dijete. Da, pa što? Zove se Mark. Da. Znaš šta, ovo za mi neće da kopam, boli me uvo, jeve. I zemlji i... Realno, vrate, ovo nema... Neće ljudi do sutra ovu zemlju da raskopam, tako da nema potrebe ovo da kopam. Ništa da... Znači dobro što smo našli odmah iron. Sad će ljudi malo da... Sad ću stopirati pa... Dobro, pošto ovo će se malo duže da traje, pa kad nađem iron nešto ću ja ću da opet da snimam, tako da... Vidimo se u nastavku. I evo nas ponovo u Pro Track Minecraft, kao što vidite našao sam iron, sad ćemo to da iskopamo. I idemo gore tu da ispečemo. I da napravimo neke alatke, pošto trenutno nema dovoljno irona za ovaj armor ili ti oklop, ali nema veze. Evo imamo 14 irona, sasvim dovoljno. Možda čak malo i previše, mada nikad nije previše. Što imamo neke glupe iteme, kao što vidite to će se sve da bacim. Napravit ću sad jednu kantu od polu bloka. Možda ću srediti u moju kući, sad ćete vidjeti što ću da uradim. Znači, evo uzet ćemo. Ali da nemamo stone, ali moramo ćemo to da ispečemo, ali nema veze. Ajme da ostavimo stare iteme. Prvo ćemo sve da ostavimo, osim hrane, dobro, ajde. Ajmo sve da ostavimo ovako. Što meni tako lakše mi uzeti što mi treba. Mač mi treba. Ajmo ćemo sada pečemo, malo, uvijek ima malo drveta kod sebe. I šta bi mi još trebalo, to mi ne treba. Može kramp. I šta ne treba mi više, ništa, ja. Ništa da ćemo. Ovo se ispeklo meso. Prvo ćemo da ispečemo ovo, ali pošto vidite našli smo dosta uglja. Napravit ćemo puno pećnica i počet ćemo da pečemo cobblestone i dobijat ćemo stone i brickstone, nakon što je brickstone, vidjet ćete sami. I pravit ćemo, znači, mislim, uredit ćemo našu kuću, što sam jako puno stavio. Sam se zeznuo, sad mislio da sam 4 da napravim. Ja kad preteram, to je haos. Ništa imamo ovako. Gdje bi to mogli da stavimo? Ajmo neko nema žao. Negdje napolje, ne znam nešto. Negdje da mi ne bi smetalo to, pošto vidite nemam prostora. Ajmo ovdje ovako u stvari. Ovdje mi ništa ne smeta, šta?
Ovako, čak mi pravi neku malu svetlost. Ništa, uzet ćemo sada, uvijek trebamo imati stek ovog. Što biti nama 4 steka i dovoljno i previše. Što ovako, op. Sad služim sve baklje, opet će biti malo kao osvetljeno. A vidjet ćete i zašto, znači. Ovdje. Sve baklje uništite i vidjet ćete da će biti osvetljeno. Mislim, unutra će biti osvetljeno. Zbog zbog peći. Vidite kako osvetljeno, jel? Znači, malo dobro. Ovdje nam i ne treba, ovako i ovako. Ovdje ćemo jednu. Ovdje ne treba, ovdje. I ajde ovdje jedno i ovo ovdje. Imam inače sam pumpkin, pa ćemo mi to kasnije sve ovo znači, pretvoriti u, ajmo i trulno meso. Imam ništa ne fali trulno meso. Mislim ne fali, znate na što mislim. Znači vidite Brixton kako izgleda. Znači ovo stone. Evo, tamo imamo za 2. Uzmete, stavite ovako, vidite. I dobijete Brixton i to ovako, inače mnogo dobro izgleda. Za početak meni je sasvim ekstra ovaj Brixton, ovako. Op. Stavit ćemo ovdje, ljudi moji, i... Op. Ajmo i ovdje ovako. Mislim što sada nismo uopšte malo napravili, da kažem, Brixtona. Treba će nam jedno, mislim da će meni trebati oko, ne znam, stek, možda malo više, ne znam, sad ne mogu tako što procenim, ako ne računamo. Pogledat ćemo za pod, da napravimo pod od vune. I evo ovo ćemo ovako i super. Evo, iron je ispečen. Gledajte sad ovo. Danas sam, znači isto sad da napravim farmu, ali ja sam to vama zaboravio da kažem. Znači treba će nam, ne znam gdje sam one kosti stavio od skeletona, to mi sada treba. Treba će mi to, treba će mi kofa vode, znači moram napravimo kofu. Isto. Idemo napravimo farmu samo da kad bude prestala noć, ajmo da legnemo stvari da spavamo. Nije kao, aha, evo ga. Mislim da je noć i dalje, duro nema veze, još bolje. Moramo da posadimo, moram prvo da nađemo vodu i napravit ćemo prvo generator vode, znači. Imam ovdje jezero, ali ovdje imam tu kod kući. Znači generator vode se lako napravi, ćete vidjeti. Ima 2 načina, ali ja radim ovaj, pošto ono, isto je, a i... Daj da kažem, zauzimam manje prostora. Ovako, op. Ovdje stavite vodu. Znači sam evo ovo je voda trelog mesa. To možemo iskoristiti kao hranu, ako baš bude krizno. I evo, uzeli smo još jednu kofu. Vode. I evo ovdje smo stavili vodu i stavite ovdje. I sada ako hoćete uzmete vodu, nemojte uzimate na primjer odavde, onda vidite ovako ne može, ili odavde. I onda pustite vodu, uzmete i onda to ne. Uzmete u sredini, vidite ono se opet ovako napravi. Dobro, znači nebitno, idemo se napravimo ovdje. To će biti jedna mala farma, znači ništa posebno. Znači to ovako. Voda dopire do 4 bloka, tako da ćemo mi to ovako. Ne moram da vraćam. Ja mislim da je ovako sasvim dovoljno. Evo ga, tamo nije pukao sada. Ništa ljudi, evo ovo ćemo sada da stavimo na zemlju. Onda ćemo napraviti motiku, to sam je već pokazao. A mislim i sada ćete vidjeti, ali... Inače pokazivao sam. Ali nema veze. Nikad ne škodi pokazati ponovo, jel? Imamo drveta. Ajde napravit ćemo ako odmah štapići, treba ćemo. Imamo tu. Napravit ćemo odmah i kramp. Uzmemo napravimo prvo kramp i motiku ovako. Ili ovako, sasvim nebitno. Evo uzet ćemo motiku i... Da krenemo, jel? Pošto da bi napravili farmu treba prvo da napravimo... Mislim da napravili farmu životinja, moramo prvo da napravimo
farmu nekog povrća koje njih privlači. Što vi kad držite pšenicu ispred ove ovce, ona kako se zove, ovce kako zove ide prema vama i vi nju zatvorite u tor i onda vi nju razmnožavate ih i kad isečete makazame ne ubijete ih, a dobijate 3 puta više vune, tako da to je mnogo dobro. Sada, treba će nam, imamo stvari ovdje, mislim napravim metalnu, ali neću. Napravit ćemo drven, kamenu sikiru, ja kažem sikiru, ja tako volim, jel. I što idemo da nađemo drveta, pošto da bi napravili ogradu treba nam drvo, jel? A ovdje da ću napraviti ovdje ogradu, pošto će nam trebati i za tor. Mada tor možemo da napravimo i od, mislim, farmu nebitno, možemo i od ovoga, ali ajde. Bolje da skupimo sa drveta, pa možda će nam trebati neki drugi put. To se znači pravi od štapića, a dobro ono što se otvara, pokazat ćemo sad kako napraviti ogradu i sve to. Znači uzet ćemo prvo drveta, ne znam koliko će nam tačno trebati, ali nema veze, ima ovdje. Ne, jako sam u dobrom položaju što se tiče toga, ima ovdje i hrane, vidio sam dosta tih nekih ovaca, nema puno mobova, ali bilo bi mnogo dobro sada da... to će bit će i previše. I šta je ovo ćemo da uzmemo kao... Evo, dosta. Mislim da će biti čak i previše štapića. Idemo, moramo da bi nabavili seme, mada ovdje je malo problem za seme. Za pšenicu, vidite ima mnogo malo, ali dobro. Morate ovu travu ovdje da malo. Neće se puno odaljavati ko što se, evo vidi kokoš. Ne znam što nije privlač, ali one nam nisu potrebne. Imate ovdje, vidite ima pečurki ovdje, a? To je mnogo dobro. Ništa, idemo ovdje fino jezerce, baš na lijepo mjesto, mnogo lijepo ovo mjesto izgleda. Ovdje baš nema ništa trave, ali dobro. Isto vidjet ćemo da nakupimo i, evo ga, nakupimo još jedno seme, evo još kokoš. Mislim da njih privlači isto pšenica, ne znam, nisam siguran. Evo i ovce, nju neću da ubijem. Ako bi našao kost, mogo bi odmah, znači da namamim ovcu vamo da dođe, ali nema veze. Evo, nema veze, ne bude toliko. Za početak je dosta. I... dobro. To se treba da napravim. Sad ćemo napraviti ogradu, sad ću pokažem kad napravite ogradu. Prvo da biste napravili vrata od ograde, stavite ovako 2 stika sa strane, druge strane stavite u sredinu ovako 2. I dobili ste ogradu koja se otvara i ne može se preskočiti. A da biste napravili ovu običnu ogradu, samo ovako poređate štapiće i dobit ćete ogradu, kao što vidite i sami. I... dobro, to je gotovo. I sad ćemo ovdje i da ogradimo ovu našu malu farmicu. Mada mislim da ovo ovdje nema potrebe da se ograđuje, ali dobro. Da moramo napraviti još jednu ovu za ulazak, zaboravio sam za ove, za životinje, nema veze, stavit ćemo. Evo ćemo, vidite, mislim, da se mene tiče, meni izgleda lijepo sad, tako, kome. Da, tamo nam je ostalo. Gleda smo tačno napravili ono koliko nam treba. Mi će ovo i više nego dosta. Ajmo napravimo ovako, ne znam, ovdje, ajde. A bolje da bude dalje od ovih, da nam onda mogu opet mobovi neki da preskoče. Kako mogu? A ovdje ćemo, ne smeta njima ništa. Ljudi, imali smo taman ovog, znači što je ekstra. I što ja popunimo ovo ovdje da ne bude ovako kao rupa, kao da ima da se bude. I ovo ćemo da čekamo da izraste. A mi idemo da napravimo jedan kram, pošto vidite imamo sad irona. Ništa posebno, ali bit će realno dosta bolji nego... Mada mogli bi njega da čuvamo kad nađemo dijamante. Bože vidio.
I onda kad nađemo dijamante samo i sa ovim iron kopamo. Kasnije ćemo mi to i enchantovati pa ćete vidjeti kako će to biti. Znači ja njega enchantujem ne znam na prvi nivo što je, mislim nije ništa posebno naravno. I dobijete efficiency 1 i to je brže isto malo kopa, ali to ćemo samo za dijamantske iteme raditi pošto ovdje na single playeru ne možete da dobijete spavnere, mada mogli smo neki spavnere kada nađemo, ali ko će sad tamo kod njega biti, jel? Dobro, vidi ga jaje. Mogli smo da bacimo ovo jaje tamo u onaj tor. Što smo napravili, pa da nam tu budu i koke, šta im fali. Nije se izleglo, nema veze. Treba nam, znači, ljudi kosti, a da bi dobili kosti moramo da ubijemo skeletona. Sad... skeleton. Morat ćemo da sačekamo noć, da padne noć da bi dobili, mislim, da bi naš skeleton, da bi dobili kost. Ali nema vas, sačekat ćemo i da malo još istražimo, nisam ništa puno gledao ovdje okolo, evo neke, a nije to pećnik, to je, vidite ovo što je sami, šta je, pogledajte, ovo tamo vidite ono letići, onaj skyblock tamo, ono je u Minecraftu sasvim normalno, osim ako ono nije nešto ubagovano, a čini mi se da je ubagovano, da mi je tako samo, ljudi vidite šta ima ovdje ovaca, vidite ovo, a ljudi šta je ovdje ovaca, ovdje još ima neki živi mobova. Ajmo da ubijemo ovog pauka. Super. Ljudi, kad bi imali samo jednu pšenicu, vidite ove ovce, sve bi mogli da ih pokupimo, da ih odvezemo ovamo kod nas. Bilo bi mnogo dobro. Ali šta da se radi, trenutno nemamo ničega. Kao što vidite, pada polako noć. A idemo mi sad kući da dođemo, znači sačekat ćemo najbezbednije da ne budemo u kući, nećemo mi da lutamo sada tu pa da se izgubimo, bla bla bla, nešto se desi. Znači, ne vidite ovo oko, to ćemo koristiti za napiti, to kad budemo napravili nether portal, kad budem našo blaze spawner, ili kad budem našo blaze roda, što je mnogo teško, ali nema veze. Napravit ćemo i napitke, naravno, što je mnogo korisno, i na single playeru i bilo gde. Ajmo da, nećemo staviti level spawn, čekat ćemo da dođemo obovi. Ili ćemo ipak da legnemo, aj leći ćemo. Znam da oni budu tako uveče. Stari ne, libet. Ne bi da mi njih sačekamo, pošto kao navodno nekad budu Bože, kako se zove? Bože, nekad kako se zove? Znam nekad pošlo ovoga, znači kada se probudimo na to, kad budu mobovi okolo isto šetaju, bla bla bla. Pa bolje da mi ne rizikujemo, da mi njih sačekamo da oni dođu, pa da onda, kako se zove, ne znam, nešto mi stao mi mozak, ne znam šta da radim, da mi sačekamo njih da oni dođu vamo, da nećemo da rizikujemo, onda bi morali da čekamo drugu noć, a tako. Evo kad smo ljudi skeleton, to smo mi čekali. To! Ubili smo ga. Idemo brzo sad u kuću da legnemo da spavamo. Jer kao što vidite, mnogo smo, što se tiče srcića, mnogo smo u lošem stanju. Dobre. I evo ga. Sad smo dobili kost i sad ćete vidjeti šta ću da uradim. Znači, evo ga. Mobova više nema, iako ima neki mob, neće napraviti problem. Vidjet ćemo ovako, vidite ovo. Bolje da se sačuva ovo sad, vidite, dobije se sada ovu pšenicu. Sad, ovo ću da posadim. Vidite se kad uzem ovu pšenicu, čekaj samo da ovo vidi po redu. Uzem ovu pšenicu i kad priđem životinji, znači kad priđem životinji, ona mene prati. Sad zavisi koja životinja, na primjer svinje vas ne prate, na svinje nam treba šargarepa. Sad idemo da nađemo neke životinje. Dakle, evo ga rupa. Nema veze, sad mi to i nije potrebno. Idemo, znači prvo ćemo ove ovce, vidite šta ovce ima, znači sve će da me prate. Vidite ovo, gledajte ovo. Ima ljudi za sve bre, alo. Alo bre. Ti glupačo jedna, dođi vam. Ove ovce neko stanu ovdje, sad ja idem nešto da uradim drugo. Znači, obojice mi hajdu crveno, brate. Meni crvena skroz cool boja.
Mislim da ih nije ušlo više od 10, a i da jeste, ima ovdje puno cveća. Ništa ima. Ajmo ovako, sad ću, uzmete desni klik na ovcu i ona bude crvena, mislim, ako imate crvenu boju, zavisi koju boju imate. Ajmo, budete delije, bre, šta je ovo? Ajde, op, op, op. Gledajte sad ovo. I ja dobio vunu, brate, i mene boli. Ja sam sad dobio 9 vune. Tako da. Redstone, dakle mi redstone, majke. Ne znam kako sam redstone dobio. Ništa, idemo prvo još i ove neke ovce da uvedemo vamo. Ajde uđi, brate, nemoj da me nerviraš. Gledaj, jaj. Vidi kako su pametni samo, ej. To rođeni. Ajde i ti. Ne, ja ne vjerujem ljudi, ovo mi baš, ovo me najviše nervira kod svega. Baš sam ja morao ovo da stavim, znači. Ja sam morao, znači, baš do pšenice da stavim. Ja sam mutav, ljudi, jeste vidjeli? Ništa, ove ovce će da ostanu ovdje. A dakle, ovu ću da obojim u crveno, što je ušla, jedna, nema veze. Jednako jedna, ali ipak ja ušla je. Znači mi još ovca ako bude bilo potrebno, ljudi, naravno. Onda ovo je trenutno dovoljno za početak. I to bi bilo to, hvala što ste gledali video. Vidimo se u narednom klipu, ćao!